Dobar dan svima, dobar dan predsjedniče, dobar dan pre svega meštanima sela Dojkinci i naravno nama gostima. Drago mi je da vidimo ovoliko ljudi i to samo pokazuje da dobra organizacija i dobra energija ima uspeh. Mi jesmo pomogli, ali ključ i suština je u organizaciji, odnosno u ideji meštana, mesne zajednice i ključ je što su se ljudi odazvali. Daj Bože da nas što češće ima u ovolikom broju, ali ja sam siguran, evo rekao mi je malo i braca, da ovde ima i već ove godine značajan broj većih posetilaca, veći broj posetilaca u našoj karauli. Ona je otprilike sad mesto okupljanja turista, ali to je i poziv za meštane da kategorizuju svoje kuće, ima ih za sada 6, da se pridruže nama u privlačenju turista. Dobro je da imate ovakav ugostiteljski objekat i manifestaciju. Dojkinci je naravno čuven po krompiru, ja vam želim da sledeće godine bude još više i da se ljudi ovde vraćaju i ono što je najbitnije da nalaze način kako da prihoduju i da povećavaju nivo novca u svom domaćinstvu.